Štrajkači su se okupili u prepodnevnim satima ispred zgrade okruga u Gračanici tražeći da im se isplate novčane nadoknade. Iako je bilo obećanje da će isplate biti 5. i 6. septembra, radnici nisu dobili svoje zaostala primanja. Mi smo svesni toga da se to nama sve ukida, znači to još, ali ipak razumemo i našu državu da ne može više da finansira, da nema sredstva, ali ipak do kraja neka ispadne fer i neka da to što je obećalo, znači to što je ostala ta 6 minimalca. Prošli put smo isto štrajkovali, obećanje je bilo 5. i 6. da se isplate 2. Međutim, danas ništa, a deca su krenuli u školu, znači treba knjige, treba da se obuče deta. Treba zimnica, ogrev i sve. Znači ne tražimo mi ništa tuđe, samo što je naše. Iako im prevashodno nije bilo omogućeno da uđu u dvorište okruga, nezadovoljne radnike i njihove predstavnike danas su ipak primili republički predstavnici u Gračanici. Postignut je dogovor da prestanu sve blokade institucija, ali će razgovori biti nastavljeni svakodnevno dok se ne ispune zahtevi radnika. Nećemo se pomeriti ni milimetar od naših zahteva. Znači sve naše zahteve tražimo da se ispune. Imam obećanja od strane vlade da će se to rešiti, da će se isplatiti jedan. Međutim, ako naša vlada poštuje svoju reč, moraće da isplati dva pa jedan redovni. Trebalo bi. Znači, ako ne uradi to, ona je slagala samu sebe. Funkcioneri Republike Srbije na Kosovu uveravaju radnike da će dobiti zaostale novčane nadoknade i da je rešenje na pomolu. Te minimalne zarade nisu ukinute, ovde je pitanje samo dinamike njihove isplate, a imamo obećanja da će sva zaostalna minimalna davanja biti isplaćena u skladu sa količinom para u budžetu. U tom kontekstu smo jutros već kontaktirali predstavnike vlade i kancelarije za Kosovo i Metohiju i kao što je rekao načelnik okruga, dinamika je utvrđena, tražimo napismeno i blagovremeno ćemo obavestiti odbor koji zastupa interes ovih radnika i mislim da će se veoma brzo krenuti sa isplatom minimalaca. Kada? Mi nemamo ovlašćenja, niti možemo da preuzemo odgovornost. U toku dana, eventualno sutra, mi ćemo dobiti tačne informacije i obavestiti ljude. Ukoliko ne dobiju zaostale nadoknade do subote, radnici najavljuju odlazak u Beograd gde će protestovati ispred vlade Srbije.